Crveni krst Pirot obeležio je Međunarodni dan dobrovoljnih davalaca krvi tradicionalnom dodelom priznanja dobrovoljnim davaocima u Pirotu. Na svečanosti koja je upriličena u gradskoj upravi dodeljene su diplome Piroćancima koji su dali krv 20 puta i priznanja davaocima sa 35, 50 i 75 davanja krvi. Saša Đunić dobio je priznanje za 35 davanja krvi. Prvi put sam dao u srednjoj školi, to je bilo sa društvom. Čisto bilo i šale i dva dana da odemo iz škole, da nas nema. Međutim, posle, kako je vreme prolazilo, onda sam seo i razmislio da to mogu da dajem iz humanitarne svrhe, da bi mogao da pomognem drugim ljudima. Jer ne znaš kad se i tebi to može dogoditi da ti bude potrebna krv. Dobrovoljno davalaštvo krvi u Pirotu je važan segment života zajednice koji treba negovati, ističu predstavnici Crvenog krsta. Vaša solidarnost i vaša humanost velika je reka spasa i nade. Svima vama koji umete da zbog drugih otvorite svoje srce, veliko hvala. Priznanje dobrovoljnim davaocima uručio je gradonačelnik Pirota istakavši da nas je prošla godina posebno naučila koliko je važno biti human. Znači da smo svi solidarni, da svi zbijemo redove i da budemo jedni drugim od pomoći. Te vam se ovom prilikom zaista najsrdačnije zahvaljujem u ime grada Pirota. Mi smo uvijek tu da pomognemo kad treba i naročito me raduje ovaj podatak da smo 3 godine za redom već među 3 najhumanija grada u Srbiji, a to je, ponavljam, pre svega zbog vas. Posebnu zahvalnost davaocima uputila je dr. Marina Đunić-Milošević iz Centra za transfuziju krvi opšte bolnice Pirot za angažovanje u pomoći pri zbrinjavanju teško povređenih pacijenata i lečenju bolesnika. Velika mi je čast što ste se okupili u ovolikom broju i drago mi je da vidim i sva ova priznanja koje ćete dobiti, što samo govori o tome da ste vi pokazali u ovim izazovnim vremenima koje su iza nas koliko ste humanisti, koliko brinete i o zdravlju, ne samo o svom zdravlju, nego i o zdravlju ostalih ljudi u našem gradu. Gradonačelnik Pirota uručio je priznanje i predškolcima i osnovnoškolcima koji su učestvovali na likovnom i literarnom konkursu Crvenog krsta Krv život znači. Crtala sam mog tatu kako daje krv jednoj devojčici. I zašto je važno davati krv? Zato što treba da pomažemo drugima. Krv je važno dati zato što postoji na ovom svetu puno ljudi kojima se dogodila neka nezgodna i potrebna im je krv. Međunarodni dan dobrovoljnog davanja krvi 14. jun posvećen je podizanju svesti o globalnoj potrebi za sigurnom i bezbednom donacijom krvi i načinu kako bi svi mogli da daju svoj doprinos. Svetska zdravstvena organizacija 2005. godine odredila je ovaj datum kao dan kada se zahvaljuje dobrovoljnim davaocima krvi i podstiče ljude da daju krv.